Nepotrebno. Obojica se pretvaram. Tvoj prijatelj tvrdi da je čekao neku ženu. A ti glum živom jednog muža i napravio da zapravo čekao mene. A ovaj čovjek ovdje je tvoj. Moj sigurno nije. Imam krunski dokaz. Nekoliko krunskih dokaza. On sam ih je dao. A pardon. Ispričao mi je najintimnije detalje o sebi i svojoj ljubavnici. Doista ste to učinili?